gde je snajper. Čuješ šta te pitam, odgovori mi, ubit će te više to tvoje ćutanje. Ko ti je dozvolio da uzimaš pravdu u svoje ruke? Da li si ti normalan? Ko ti je rekao da radiš takve stvari, bre? Odakle ti ideja, budalo jedna? Neko mora. Kako, bre, misliš da neko mora? Ako stvarno neko mora, onda to nisi ti! Ja sam govorio da neko mora kad sam išao u rat. Ja sam, brate, platio za obojicu. Da, platio si pa si postao narkoman i pička. E, sjebo si sebe i sve oko sebe. Pa ti nemaš prava da mi sereš. Nemoj više nikad tako sa mnom da razgovaraš. E, oči, oči, dozvolio si da te ponize. Uzeli su na medalju, koji će im kurac naša medalja? Dobre, nije naša medalja, nisam probao tvoju medalju. To je moja medalja. Nije! Priznajem, pička sam. I narkomančina sam, jeste, pravo si. Pička sam što nisam mogao da zaboravim lica ljudi koji nisu imala pojma da ću za sekund da im prospe mozak. I tako, svaki put ti je sve lakše da povučeš barač. Počeš to da radiš mehanički, navikneš se. Trudiš se da ne gledaš u lice i u facu. Gledaš u noge, u stomak, u uši. A na kraju vidiš lice i oči. I misliš vremena ćeš da zaboraviš, ali ne možeš da zaboraviš. Sam se vratio kući, jedan dan sam otišao u streljanu, obukao delo uz svoju vazdušaru, stao u stav, nanišanio. Umesto mete ugledao sam face svih njih. Smenjivali su se nevjerojatno brzo, kao na nekoj traci. Tad sam skapirao da ne mogu više se bavim sportom. Puška za mene znači samo smrt. Pička se, priznajem. Gde ti snajper? Podrum. Vozilo pronađeno je po prijavi građana. Zna li se vlasnika? Zna se, vlasnik je Gordić Igor, Jurija Gagarina 120. Jeste našli neko oružje? Ne, nisam. Imam otiske i krv. 1-0 za mene. Traži interventi. Bravo, momci. Moraš da se ponašaš kao da je sve normalno. Idi prvo doručkuj, posle idi na trening, muvaj se ceo dan po gradu, kao da se ništa nije desilo. Okej? U redu. Ajde, krenem. Sad. Sad. Ajde bre, nećemo se ljubimo, vidimo se popodne.
otvorena je. Meta! Baci oružje! Spusti snajper na pod, odmah, čuješ? Koliko je Murija ustala ovako rano, samo zbog mene. Ne zajebavaj se, Igore, spusti pušku. Ne zajebavam se. Spusti pušku, možda nisi ti kriv. Nemoj da praviš još veća sranja. Stani, Igore, jebem ti mater, stani!